izuzetno mi je zadovoljstvo danas što se nalazim u Londonu na master klasu posvećenu vinarijama iz autonomne pokrajine Vojvodine i što na ovaj način prvi put u istoriji vinarstva predstavljamo preko 20 vinarija ovde u Londonu. Posebno mi je zadovoljstvo što smo kao pokrajinska vlada prepoznali potencijal predstavljanja vina upravo ovom velikom tržištu i što smo napravili jedan iskorak napred jer smo na jedan veoma modernan način kroz master klas koje je držala žena Caroline Gilby, jedna od 40 najvećih stručnjaka u oblasti vinarstva, dakle posvetili predstavljanju našim vinarijama i naših šest vina. Nastavit ćemo danas to da radimo na opet specifičan način, tako što će svako vino da se uparuje i sa hranom i sa jelima koje će biti posložena danas. Zašto to napominjem da je bitno? Zato što su ovde prisutni bili na ovom master klasu, dakle veliki hoteli britanski koji zaista imaju prefinjeni ukus i vidim zadovoljstvo onim što su do sada uspeli da probaju i da čuju o potencijalima vinarstva Vojvodine i time i čitave naše države. To je veliki ekonomski potencijal za severnu pokrajinu. Zaista očekujemo dosta od toga da izađemo dakle i ovde na britansko tržište i to na posebne ponude da budu u hotelima koje imaju probranu klijentelu kao i ovaj hotel u kome se danas nalazimo. Drago mi je što smo podržali ovu manifestaciju, što smo omogućili vinarima Vojvodine da se pojave danas ovde u Londonu, da pokažu sve svoje potencijale, inače mi im pomažemo dakle, i u kupovini opreme, u izgradnji dakle, neophodnih objekata uz njihova vinogorja i vinograde i imamo, mogu da kažem, dobru saradnju. Veliki mi je kompliment bio što su pozvali predsjednika pokrajinske vlade da otvori ovu današnju manifestaciju. Sutra ćemo nastaviti, imat ćemo takođe jednu prezentaciju i u ambasadi Republike Srbije u Londonu. Ambasador Žiofre nam je upravo uručio godišnji izveštaj o Srbiji za 2024. godinu, koji je završen po izjavi ambasadora nekoliko sati pre ovog sastanka, tako da mi smo dobili i usmena pojašnjenja ili napomene po ključnim pitanjima koje su sadržane u ovom izveštaju. Sada će vlada, moj kabinet, resorno ministarstvo, naravno će u dublju analizu i detaljniju analizu celog izveštaja i svakako ćemo o tome detaljnije upoznati javnost Srbije. Za nas je ovo važan izveštaj, on predstavlja suštinsku mapu puta za Srbiju i za naše evrointegracije i predstavlja analizu i godišnjeg napretka Srbije i naravno i ocenu dostignutog nivoa spremnosti za članstvo naše države u Evropskoj uniji. Ono sa čim mogu da budem zadovoljan ili što želim da istaknem nakon i pojašnjenja gospodina Žefreja na ovom sastanku pre konferencije, jeste činjenica da Evropska unija beleži ili konstatuje napredak Srbije u brojnim oblastima, pre svega što se tiče ekonomije, makroekonomske sigurnosti, stabilnosti Srbije, fiskalne discipline naše države, činjenice smo dostigli kreditni investicioni rating i naravno u kontekstu i privlačenja direktnih stranih investicija. Zadovoljan sam sa napretkom i u pogledu zelene agende, odnosno ekologije, klimatskih promena i to je konstatovano, to nam je predočeno da je konstatovano, s tim što naravno nas tu čeka još mnogo posla. Imamo napredak u oblasti pravde, slobode, bezbednosti,
statistike, oporezivanja, transevropske mreže, ali svakako moramo više. Čekaju nas naravno razgovori po onom najosjetljivijem pitanju ili korpusu pitanja, to je usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, s tim što obično se tu pojednostavljuje analiza i samo se ističe da li je Srbija se uskladila sa nekim izjavama i deklaracijama, zaboravlja se da je Srbija na mnogo konkretnih polja pokazala strateško opredeljenje da Evropska unija, odnosno članstvo Evropske unije, ostaje naš glavni cilj, odnosno glavna politika. Na nekim poljima zaista ne mogu ni sam sebi da objasnim zašto nismo efikasni i morat ćemo se i mi iz kabineta potruditi. Pre svega govorim o klasteru 2 i klasteru 5. Klaster 2 koji se tiče unutrašnje trgovine, stvari koje su i tekako rešive i to nije pitanje neke visoke politike ili geopolitike, to nije pitanje najosjetljivijeg pitanja za sve nas, a to je Kosovo i Metohija. To je pitanje koje možda bude mnogo, mnogo brže uređeno i mora da bude mnogo brže uređeno, kao i klastera 5 koji se odnosi na poljoprivredu. Evo sad uredimo pitanje ribarstva, zaista nije vezano sa pitanjem visoke politike. Ono što je isto činjenica, to nije opravdanje, nego je činjenica da smo mi gotovo pola ove godine bili sa vladom u tehničkom mandatu, da sada ova vlada koja je izabrana u maju ove godine je suštinski preuzela odgovornost za dalji evropski put Srbije i ono što želim da istaknem da je dobro u tom periodu urađeno, ne samo u pogledu memoranduma razumevanju sa Evropskom unijom po pitanju kritičnih materijala i saradnje u oblasti energetike, ali i ekologije, jeste činjenica da je vlada početkom oktobra, početkom ovog meseca usvojila reformsku agendu, odnosno naš plan vezan za plan rasta za Zapadni Balkan, koji je potvrđen od Brisela. To je dokument koji je započela i prethodna vlada, mi smo ga nasledili, ja sam prosto prihvatio taj deo posla koji je uradila prethodni kabinet, prethodna vlada i samo smo ubrzali u smislu da ispoštujemo rokove i da završimo taj dokument. To je preduslov da Srbija može da aplicira i povuče gotovo 1,6 milijardi evra za projekte u našoj državi i svakako da predstavlja dalje jačanje ekonomije, rekao bi, životnog standarda naših građana. Još jednom, za nas je ovo važan dokument, detaljno ćemo ga analizirati, pažljivo vodeći računa o svakoj reči, svakoj rečenici. Hvala evropskim partnerima na dostavljanju istog i čeka nas puno posla dalje da radimo. Sa nekim stvarima, ponavljamo, smo zadovoljni, sa nekim stvarima nismo zadovoljni. Neke stvari do nas zavise, neke stvari su nekada i van našeg domašaja, ali se naravno reflektuju i na evropski put Srbije i sve to moramo uzeti u obzir. Hvala još jednom ambasadoru na pojašnjenju i nastavit ćemo dalje zajedno da radimo. Ja mislim da je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, danas dao vrlo precizan odgovor, a da je Ministarstvo za rad, socijalnu i boračku zaštitu nadopunilo taj, da kažem, odgovor sa onom temom koja je u njihovoj nadležnosti, a to je predlog zakona kojem se Kosovo i Metohija definiše kao područje od posebne socijalne zaštite. Stvarno ne vidim šta tu i u suprotnosti ili koja ta dva akta i u kom delu u suprotnosti sa dijalogom ili sa postignutim sporazumom ili sporazumima i sa svim onim stvarima koje su dogovorene u razgovorima, direktnim razgovorima Beograda i Prištine uz učešće Evropske unije. Mi imamo drugi problem, a to se smeće s uma, da posle više od 11 godina nemamo implementaciju onoga što kolokvijalno nazivamo Briselski sporazum, i to u delu koji je najvažniji za srpski narod na Kosovu i Metohiji, koja je ključna obaveza bila za Prištinu, za albansku stranu, a to je formiranje zajednice srpske opštine. I mi ne da nismo bliži tome, nego smo mnogo, mnogo dalje nego što smo bili 2013. ili 2015. godine kad je potpisan aneks istog sporazuma. I da vas podsjetim, to je sporazum koji je ne samo potpisan od Beograda i Prištine, nego i garantovan od strane Evropske unije.
ne znam šta je suprotno procesu dijaloga ako Srbija kaže će dodatno socijalno pomagati ili pomagati socijalno ugroženo stanovništvo na teritoriji Kosova i Metohije. I ne znam šta je suprotno ako kažemo da ćemo mi procesuirati sva ona krivična dela koja su počinjena od 2008. vam, a nisu procesuirane od strane institucije u Prištini ili međunarodnih institucija. A mi ne možemo budemo nemi i slepi na sve ono što se dešava Srbima na Kosovu i Metohiji ili nealbanskom stanovništvu. Mi volimo da vidimo normalni uslove za život za naše građane na Kosovu i Metohiji. A videli ste onih 12 podpitanja ili pitanja koje su postavljene strane Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Da li je to kršenje sporazuma i onoga što je dogovoreno u dijalogu, da ne navodim sve sada. Da li je zabrana dinara na Kosovo i Metohiji kršenje sporazuma? Da li je zabrana pošte, poštanske štedionice? Da li je činjenica da čovjek koji je pucao na srpske dečake za Badnji dan je slobodan i brani se sa sloboda, pripadnike kosovskih snaga bezbednosti i kršenje postignuti sporazum. Da ne idem dublje i da ne opterećujem konferenciju, ne mislim da je išto suprotno postignutom sporazumu. Mi smo to najavili, o tome smo pričali, mi pričamo o ovome sa evropskim partnerima. Ništa ne krijemo, ništa ne radimo preko noći. Mislimo da smo doneli konkretne poteze i naravno vlada je spremna da uputi te predloge zakona ka Narodnoj skupštini koja jeste krajna adresa za usvajanje istih. Pa nemam tu ništa novo da dodam u odnosu na ono što smo i ranije isticali, a i ovo što je rekao ambasador Žiofre. Ona me saopštena. Jedino moram da primetim da danas u srpskim medijima i među političarima dominira analiza nečega što je stiglo u vladu pre sat vremena. Ja ne znam koji od vas uspeo ovo sve da pročita. Ja ne znam koji u Srbiji uspeo da pročita ovaj izveštaj. Ja bih volio da mi se javi koji uspeo da pročita ceo ovaj izveštaj koji je gotovo na 100 strana, gusto kucanih, da bi se ušlo detaljnu analizu. Ja nisam pročitao izveštaj. I neću da budem neodgovoran i neozbiljan kao neki ljudi koji sebi daju za pravo da analiziraju nešto što nisu pročitali. Ja postavljam pitanje ko je pročitao izveštaj. Ja sam ga kao predstavnik vlade, predsednik vlade, u prisustvu članova mog kabineta vlade dobio od ambasadora Žiofreja pre sat i 15 minuta. I u tom razgovoru od nekih pola sata, 45 minuta, ne pogrešim, ambasador Žiofreja je iznao neke glavne poruke ili stvari koje misle da treba da naglasi iz izveštaja, gde smo i mi nešto naravno istakli što se tiče pozicije Srbije. Naša usklađenost sa spoljnom bezbednostnom politikom Evropske unije, preko je ambasador Žiofreja, 50%, 53% je, kada bi to merili u relativnim brojevima, ali ponovit ću ono što sam rekao, nije pitanje, a jasno nam je da to znači Evropske unije, usklađivanja sa izjavama i deklaracijama, nemojte zaboraviti humanitarnu pomoć koju Srbija šalje Ukrajini, i da je ona mnogo konkretnija nego neke države koje svaki dan pričaju kako pomažu Ukrajinu. I pre neki dan smo pripremili novi paket pomoći za sektor energetike Ukrajini, konkretnu pomoć. I verujem da to cene i evropski partneri. Nemojte zaboraviti da Srbija participira u tri mirovne misije sa Evropskom unijom, vojne mirovne misije. Da smo doneli zakon o učešću i civila prošle godine u mirovnim misijama. Nemojte zaboraviti da Srbija i tekako učestvuje u ukupnoj bezbednostnoj politici Evrope i Evropske unije po pitanju pre svega odbrambene industrije i da ne dozvoljava da iko krši sankcije, govorimo o trećim stranama. To je nešto što je moja obaveza da istaknem i što je Srbija konkretno uradila. A pitanje naravno sada broja dokumenata i uvek relevantno, a naravno smo shvatili poruku Brisela ne po prvi put koju čujemo i u odnosu na ovu temu i razumemo da nas čeka intenzivne usklađivanje kako mi budemo stvarali napredak u pridruživanju Evropske unije. To je nešto što za nas nije nejasno ili nepoznato. Naravno mi očekujemo da to budu paralelni
paralelni procesi, jer bez toga sve to ne, u neku ruku nema ni smisla. Nemam šta da dodam oko onog drugog dela pitanja ili drugog pitanja. Video sam izjave predstavnika Evropske unije. Ono što je najvažnije, Srbija ostaje na evropskom putu i to je to. To je to. Ko hoće, sastaje se, ko neće, ne sastaje se. Mi dalje radimo, videli ste, smo se danas sastali. Nastavit ćemo dalje da radimo. Nema tu ni sujete, ni uvređenosti, uvredljivosti, ni taštine. Svako svoj posao. Mi vodimo pre svega račun o Srbiji, a ponavljamo da je članstvo u Evropskoj uniji glavni spoljnopolitički cilj Republike Srbije. Dotakli smo se, mislim, tih tema koje su, da kažem, najosjetljivije, to jeste i nastavak dijaloga između Beograda i Prištine, pitanje implementacije onoga što je do sada dogovoreno, naravno i ovaj deo koji je ambasador Žefre naglasio, a to je usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, usklađivanje Srbije kao zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Ali smo se dotakli nekih stvari koje sam ja zaista okarakterisao kao neke stvari koje Srbija morala da reši i o kojima sam i uradi konkretnije i efikasnije i kojima sam vam i govorio. Stvarno da ne možemo da uredimo, ne znam, pozicije privrednih društava u Srbiji ili unutrašnju trgovinu ili da ne možemo da napredimo u sektoru ribarstva i nekim drugim segmentima poljoprivrede, pa to nije vezano sa geopolitikom i geostrateškim opredeljenjem. Ili je mnogo lakše ostvarivo i mnogo je lakše uraditi napredak po tom polju. I nisam ja sve ni isticao što smo mi uradili u prethodnom periodu, konkretno na zajedničkoj agendi sa Evropskom unijom, a tiče se tog usklađivanja sa spoljnom i bezbednostnom politikom, a mislim da smo bili konstruktivni, nikoga ne ugrožavajući neku treću stranu, nego radeći samo u procesu Srbije kao zemlje kandidata za Evropsku uniju. Što se tiče mirovnih misija, ja sam istakao da Srbija participira u tri mirovne misije koje su pod pokroviteljstvom Evropske unije. Poslednja misija gde smo se priključili je Mozambik, gde imamo jednog pripadnika, jednog oficira Vojske Srbije. A mirovna misija koja je sigurno najugroženija u ovom trenutku, to je misija u Južnom Libanu, gde imamo nekih, da kažem, 170 zaokružujuću pripadnika Vojske Srbije, koji su zajedno sa pripadnicima španskog i italijanskog korpusa raspoređeni, kontingenta. Bezbedni su naši momci i devojke, u kontaktu smo sa svim stranama, u kontaktu smo sa partnerima iz Ujedinjenih nacija, sa Špancima i Italijanima, kao nosiocima tih jedinica gde su raspoređeni pripadnici Vojske Srbije i naravno u kontaktu i sa izraelskim oružanim snagama i sa vlastima u Libanu. Vodimo računa da njihov posao je visoko riskantan, mirovne misije nisu ekskurzije školske đačke, nego su ozbiljne misije i visoko rizičan posao, niko nije, Bogu hvala, ne povređen, kontrolišemo sve i naravno koordiniramo. Imamo obećanja svih aktera da ako nešto krene da se komplikuje više, ako je uopšte moguće da se više komplikuje, a očigledno nažalost da je moguće, da ćemo biti pravovremeno informisane kroz obaveštene komponente i da ćemo povući određene poteze da vodimo računa o životima naših vojnika. Tako da pre svega porodicama pripadnika Vojske Srbije koji su u Južnom Limanu, da poručujem da smo u stalnom kontaktu sa svim onima koji utiču i kreiraju šta se dešava tamo na terenu i da jasno naglašamo da su tamo pripadnici Vojske Srbije, da Srbija ničim ili nijednim potezom nije ugrozila da je stabilizovao nijednu od država tog regiona i da sve što bi vodilo ka ugrožavanju naše pripadnika bi bio zaista katastrofalni pogrešan potez i mislim da je to svima jasno. Srbija je danas u Savetu bezbednosti poslala jasne i snažne poruke. Poruku međunarodnoj zajednici. Ono što Kurtijev režim radi na Kosovu i Metohiji je direktno razaranje svega što je međunarodna zajednica u prethodne dve decenije na Kosovu i Metohiji uradila, u šta je ulagala, dakle, izgradnja suživota, demokratije, ljudskih prava,
sve je to Kurtijev režim za 2,5 godine potpuno bacio pod noge, kršeći sobstveni ustav, kršeći sobstvene zakone, a Srbi na Kosovu i Metohiji postali su ne samo građani drugog reda, nego i direktne žrtve progona, koji je višeslojan, dobro dokumentovan i pred najviše telo svetske organizacije izneli smo konkretne slučajeve i dokaze o progonu i diskriminaciji Srba na mnogo nivoa, o jednostranim i eskalatornim potezima, o više od 86 napada na Srbe, na srpsku decu, čak i na žene i uznemiravanje koje je na nacionalnoj osnovi i potpuno neprihvatljivo. Dakle, govorili smo o tome šta je u prethodna dva izveštajna perioda dovelo i do iseljavanja novog broja Srba sa severa Kosova i Metohije, upadima u poštansku štedionicu, okončanju rada i nasilnom upadu u privremene organe, gde radi 5800 ljudi, ali i organi koji pružaju vitalne usluge našoj zajednici. Dakle, od osnovnih stvari kao što su potvrde o rođenju i smrti, bračni sertifikati, do najosnovnijih usluga koje se odnose na isplatu dečijih dodataka, plata, penzija, pomoći. Sve to Kurtijev režim ukinuo i progovorili smo jasno i o tome. Naša poruka međunarodnoj zajednici bila je nedvosmislena. Ovo mora da stane. Ovo mora da se okonča odmah ako želimo da imamo multietničko, demokratsko Kosovo i Metohiju. I namerno sam koristio i termin Metohija, iako vidim da je to nerviralo gospođu Gervalu zbog toga što Metohija postoji vekovima. Ona možda to ne voli da čuje, pošto njena porodica i ne potiče sa Kosova i Metohije, već iz drugih delova bivše Jugoslavije, ali za nas Srbe mi smo veoma ponosni na naziv Metohija. Reč Metohos potiče od grčke reči koje označava manastirsko imanje i to govori o viševekovnom postojanju našeg naroda. Gospođa Gervala je pokušala da, vređajući predsednika Srbije, vređajući predsednika Aleksandra Vučića, izazove reakciju, verovatno i incidente, tenzije. Ono što mogu da kažem je da sam i odgovorio nedvosmisleno, a to je, kao građanka Srbije, ne bi trebalo da govorite na taj način na sednicama Saveta bezbednosti o predsedniku koji je po međunarodnom javnom pravu i vaš predsednik. I time pokazujete, između ostalog, i da se koristite tehnikama dehumanizacije i etiketiranja koje obično prethode i nasilnim aktima i uklanjanju onih koji su predmet takvog nasilnog diskursa i ukazao sam na to da je takav rečnik neprimeren. Zatim, time su poslali jasnu poruku da oni nisu za normalizaciju odnosa, da su spremni da vređaju i građane Srbije, označavajući Srbiju kao fašističku državu, a na to sam im jasno odgovorio ukazujući na to da je upravo Kurtijeva vlada kuću Džafera Deve, označenog nacističkog kolaboracionistu, jednog od osnivača SS Handžar divizije, proizvela u nacionalnog heroja, obnavljajući njegovu kuću u Južnoj Mitrovici, stvarajući ulice sa njegovim nazivom i uopšte rehabilitujući kroz njega ideologiju koja nikada ne bi smela da bude rehabilitovana. Javno sam ogolio i raskrinkao Kurtijeva nastojanja da nikada ne bude formirana zajednica srpskih opština. Govorio sam o tome da se on hvali time da ne namerava da sprovede briselski sporazum. Kurti se hvali time da ne namerava da sprovede ni zajednicu srpskih opština, a njegov takozvani ministar unutrašnjih poslova hvali se time što ne namerava da sprovede član 9 i da omogući Srbima učešće proporcionalno u policiji na severu Kosova i Metohije. Sve to je poziv za akciju prema međunarodnoj zajednici i naš zahtev da se sankcioniše Kurtijev režim, da se promeni paradigma u odnosima Srba i Albanaca, ali za to je neophodan preduslov da se oni koji te odnose stalno remete sankcionišu, da se u političkom smislu izoluju i marginalizuju. Imao sam i poruku albanskom narodu na Kosovu i Metohiji da Srbija nije u sukobu sa albanskim narodom. Mi imamo poštovanja za interese albanskog naroda, imamo poštovanja
za tradicije albanskog naroda, ali nemamo poštovanja za Kurtijev režim koji gazi prava Srba i svih drugih nealbanaca i pozvao sam Albance da odbace ovu etnonacionalističku politiku podela koja i nas i njih na Kosovu i Metohiji drži zarobljene i koja ceo region stalno gura u prošlost. Dakle, to je bila jedna ispružena ruka na koju je naravno Gervala odgovorila novim uvredama, novim pokušajima da ponizi Srbiju, ali ja sam uveren u to da i među Albancima ima mnogo onih koji ovakvu politiku ne podržavaju, a još više je bilo značajno da prema međunarodnoj zajednici demonstriramo da smo mi država koja jednako tretira sve svoje građane bez obzira na nacionalnost. Tome su se onako sa blagim komešanjem i gotovo podsmehom osvrnuli i neki od međunarodnih predstavnika prisutnih na ovoj sednici, a što se mene tiče, mogu da kažem samo da njene tvrdnje da je tobože Kurtijev režim oslobodio Srbe od Srbije. Zamislite malo da ste u tvrdnju. Najbolji demanti te činjenice govori podatak da je, nažalost, 20% Srba pod Kurtijevim terorom moralo da napusti Kosovo i Metohiju. I ta činjenica pred kojom bi svako normalan zanemeo nije sprečila gospođu Gervalu da u nastavku ponavlja slične tvrdnje, međutim, bez mnogo odjeka pred međunarodnom javnošću. Ja sam pre svega zahvalan predstavnicima stalnih članica Saveta bezbednosti koje su podržale teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, ali sam zahvalan i onima koje to nisu učinile, a progovorile su o teškom položaju srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i koje su progovorile o tome da Kurtijeve jednostrane i nekoordinisane mere podrivaju dijalog, opstanak srpskog naroda i stabilnost u regionu. Mislim da to govori o tome da naša diplomatska akcija ima rezultate i da moramo još mnogo više da nastavimo u narednom periodu, da radimo na tome da pridobijamo one koji ne podržavaju našu poziciju po pitanju statusa, ali ima prostora da podrže barem ljudska prava Srba na Kosovu i Metohiji, uz to naravno da sačuvamo prijateljstvo i poštovanje onih koji nas tradicionalno snažno podržavaju i još jednom sam zahvalan svima njima. Dakle, videli smo jedan izbalansirani nastup većine predstavnika međunarodne zajednice. Takođe, mislim da je značajno što je i gospođa Zijade iznela barem deo činjenica o onome što se dešava na Kosovu i Metohiji. Kao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije izražavam ponos i zadovoljstvo zato što je u najnovijem izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije na putu u Evropsku uniju utvrđeno usaglašenost Srbije sa pravnim tokovima Evropske unije na visokom nivou kad je u pitanju oblast saobraćaja, odnosno da je utvrđeno da je postignut dobar nivo pripremljenosti. Rezultat koji smo postigli u oblasti saobraćaja je posebno značajan ako se zna da je oko četvrtina svih propisa koje Srbija treba da usaglasi sa Evropskom unijom u procesu svog priključenja upravo je vezana za sektor saobraćaja. Podsećam da je Evropska unija od 2000. godine do danas dala u oblasti saobraćaja skoro milijardu evra bespovratne pomoći, od kojih se najveći grant odnosi na prugu, brzu prugu između Beograda i Niša, koji je iznosi 610 miliona evra, čime Evropska unija pokazala da je jedini partner Srbije koji obezbeđuje, osim povoljnih kredita, i bespovratnu pomoć. Niko osim Evropske unije Srbiji ne daje bespovratnu pomoć i to je novac koji se daje od poreskih obveznika u Evropskoj uniji. Strateški cilj Vlade Republike Srbije je članstvo u Evropskoj uniji. Za nas je veoma značajno zatvaranje klastera 1 koji je otvoren u decembru 2021. godine, u okviru koga se nalaze dva poglavlja. Poglavlje 14, to je transport, i poglavlje 21, što su transevropske mreže. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture od mog dolaska na čelo ovog ministarstva veoma je posvećeno usaglašavanju sa propisima Evropske unije i pripremamo čitav niz zakona do kraja 2024. godine, čak 8 zakona koji će
će biti usvojeni u okviru evropske agende u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Zakon o bezbednosti železničkog saobraćaja se već nalazi pred poslanicima, a pored toga pripremamo zakon izmenu i dopunu zakona o putovima, zakon o radnom vremenu posade u drumskom prevozu i tahografima, zatim pripremamo zakon o uspostavljanju infrastrukture za alternativna goriva, zakon o železnici, zakon izmena dopuna zakona o vazdušnom saobraćaju, zakon o žičarama za transport lica žičarama i zakon izmena dopuna o istraživanju nesreća u vazdušnom, drumskom i železničkom saobraćaju. Kada budemo usvojili ovih 8 zakona uz nacionalnu transportnu strategiju koja se takođe priprema i za koju je ministarstvo pre nekoliko meseci angažovalo domaći ekspertski tim koji će raditi na pripremi nacionalne strategije, mi ćemo skoro potpuno biti usaglašeni kad je u pitanju oblast saobraćaja sa pravnim tekovinama Evropske unije. Ono što želim da kažem to je da je dobra vest da Evropska komisija u svom izveštaju prepoznala naše planove ministarstva da kroz mrežu TENT, te evropsku mrežu, se povežemo sa regionom. Pa su tako istakli završetak pruge do Subotice, zatim radove na pruzi Niš-Dimitrovgrad, koji su počeli posle nekoliko godina čekanja, a zahvaljujući komisiji koju sam formirao zajedno sa evropskom delegacijom u Beogradu i u okviru koje zajednički rešavamo sve probleme koji se pojavljuju na evropskim projektima. Pomenuta je modernizacija pruge Beograd-Niš, odnosno njeno pretvaranje u za prugu, izgradnja železničke obilaznice oko Niša, izgradnja intermodalnog terminala u Batrnici, koje je nedavno u maju posetio Evropski komesar za proširenje Oliver Varhej, autoput od Mira od Niša do Merdara i kasnije naravno sve do Prokuplja i prema Kosovu i Metohiji, rehabilitacija skoro 1000 km mreže lokalnih puteva, zatim uklanjanje potopljene nemačke flote iz Dunava kod Prahova, kao i mnogi drugi projekti koji Evropsku uniju postavljaju u red najznačajnijih partnera Srbije kada je u pitanju infrastruktura. Cilj ministarstva na čijem se ja nalazim, to je da u narednih godinu i po dana, do dve godine, imamo potpunu usaglašenost kad su u pitanju pravni propisi sa propisima Evropske unije. Na kraju želim da istaknem da je nedavno Evropska komisija usvojila novu uredbu koja se tiče TNT mreže. Tom uredbom su utvrđeni evropski koridori i prvi put su zemlje koje nisu članice Evropske unije izjednačene sa zemljama koje su članice Evropske unije, što znači da imamo isti pristup sredstvima kao i one zemlje koje su članice Evropske unije. Za kompletnu evropsku mrežu TNT koridora Evropska unija planira da izdvoji oko 500 milijardi evra, od čega se 80% ide na železnički saobraćaj. Srbija se prvi put nalazi u istom rangu sa svim drugim članicama Evropske unije. To je velika šansa za Srbiju. Mi nameravamo da iskoristimo, jer Srbija upravo kroz izgradnju brzih železnica i kroz izgradnju naše mreže i povezivanje naše zemlje sa susedima preko železničkog saobraćaja, to nije samo brza železnica koja ide prema Severnoj Makedoniji, Grčkoj i Mađarskoj, već i obnova pruge prema Crnoj Gori, zatim obnova pruge prema Sarajevu, obnova pruge prema Bugarskoj i Rumuniji, pokazuje da postaje mesto, odnosno postaje najznačajnija tačka kad je u pitanju železnički saobraćaj na Zapadnom Balkanu. Nešto što traje deceniju i po to sigurno ima smisla, ne radi se samo formalno, nego ima i suštinske sadržine. Od početka Vojvodina šume učestvuju u projektu za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Ono što je rekao gospodin Aleksa, slične aktivnosti sprovodimo i našim područjima, tako je na proleće oko 600 dece posetio Gornje Podunavje, za svetski dan dece, 300 dece iz osnovnih i srednjih škola je posetio Kovinsko-Petrovaradinski RIT. Onu novinu koju ćemo da uvedemo od ove godine, da će naši licencirani biolozi i šumari će i da idu do škola, jer je jednodnevni izlet teže organizovati, a naši licencirani stručnjaci će da dođu i da objašnjavaju čime se bavi javno preduzeće Vojvodina šume, a to je nama i dobra prilika da pričamo malo o održivom šumarstvu, pošto se to često pogrešno protumači, da objasnimo da je održivo šumarstvo ima tri osnovne funkcije, to jest ekonomsku, menjamo stare šume za novu šumu, znači kad je šuma na izdišaju, onda ga zamenimo, sirovinu
koriste drvoprerađivači i od toga ima egzistenciju više hiljada ljudi u Vojvodini. Stara šuma ne vezuje ugljen dioksid, ne proizvodi oksigen, a nova mlada šuma to čini, tako da zadovoljavamo i ekološku funkciju, a šume tako služe i za, kao što se radi u ovom projektu, za edukaciju, za turizam, za lov, ribolov i razonodu. Mi smo negde od početka u ovoj divnoj akciji koju zajedno realizujemo svih ovih godina, a prošlo je 15 godina kako realizujemo, zadnjih 5 godina smo i domaćini u Sremskim Karlovcima, gde je određeni broj prošle godine, u prošloj školskoj godini 29 škola je realizovalo svoje jednodnevne izlete. U tim jednodnevnim izletima učestvuje 25 mališana iz svih, kako predškolskih osnovnih škola i srednjih škola, koje su nagrađene. Provode jedan dan na Dunavu, u Sremskim Karlovcima, na Stražilovu, tako da tokom same realizacije dobiju 3 u 1. Znači imamo malo kulture, imamo malo nacionalnog parka, imamo malo Dunava. Nadamo se da će i u narednom periodu biti takvih mališana koji će želeti da svoj jednodnevni izlet provedu u Sremskim Karlovcima. Koordinator sam programa za čistije i zelenije škole u Vojvodini, koji evo već 16. godinu egzistira i to je zaista jedan vrlo specifičan program koji omogućava vaspitno-obrazovnim ustanovama sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine da prikažu sve ono što u toku školske godine rade, a vezano je za zaštitu životne sredine i to kroz saradnju sa drugim nevladinim organizacijama, u saradnju sa institucijama i kroz naš program prikažu svoje aktivnosti i sve ono što su imali priliku da deluju i da štite životnu sredinu, počevši od predškolskog uzrasta pa sve zaključno sa srednjim školama bez izuzetka u smislu profila obrazovanja. Takođe je veoma važno reći da tih 16 godina iza nas pokazuju narastanje jednog državnog projekta, jer smo se uputili na saradnju sa različitim institucijama, ali najpre sa sekretarijatima naše, da tako kažem, matične kuće, odnosno pokrajinske vlade, te tako i danas potpisujemo sporazum o saradnji. Zapravo tim sporazumom mi se obavezujemo da ćemo zajednički finansirati nagrade, odnosno izlete u zaštićena područja. Nagrade su, kao i prethodnih godina, izleti u zaštićena prirodna dobra kojima upravlja javno preduzeće Vojvodina šume, ali i zaštićeno prirodno dobro u sastavu Kovisko-Petrovaradinskog rita, obilazak Sremskih Karlovaca kako turistički, tako i kroz ekološke radionice. I verujte da utisci koje mi imamo za ovih, hajde da kažem konkretno politički gledano od 2016. do danas, su takvi da imamo vetar u leđa baš od učesnika ovog našeg projekta, a to su zapravo vaspitno-obrazovni radnici i deca koji su sama predmet edukacije. Volela bih samo skrenuti pažnju da smo prošle godine, odnosno ove godine, a to nas čeka i krajem ove ili pak početkom sledeće, sve zavisi od same organizacije i koordinatorstva, dublja, odnosno produbljena saradnja sa jedinicama lokalnih samouprava, jer smo pak potpisali sporazumi sa jedinicama lokalnih samouprava, svih 45 sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, da nam se priključe. Jer, rekoh malo čas, specifičnost je u tome što mi nemamo preciziranu finansijsku liniju za edukaciju i za finansiranje ovakvog projekta, ali smo zato pronašli način i metod koji možemo da nastavimo rad ovog projekta iz godine u godinu i udruženim sredstvima finansiramo sve one škole koje možemo u obimu tih sredstava i učinimo srećnim i zadovoljnim sve one inicijatore i u krajnjoj liniji ljude koji imaju veliku volju i želju da štite svoje okruženje, ne samo školsko, to su u pitanju i lokalne zajednice, najčešće se uključuju i predstavnici lokalnih samouprava, kao i roditelji, odnosno meštani iz zajednica odakle su te škole, odnosno ta deca i vaspitno-obrazovno osoblje. Kažem, ove godine ili pak početkom 25. bit ćemo u situaciji da tu saradnju sa jedinicama lokalnih samouprava produbimo na način da se i na terenu
manjih lokalnih zajednica, većih opština i gradova, apsolutno ne pravimo razliku, više čuje, dana značaju, obeležavaju nekako dani našeg programa gde bi se javnost šire upoznala, a deca bila motivisana da recimo jedan radni dan provedu u prirodi ili pak u samom centru svojih mesta gde žive, gde su naseljeni. I šta bih vam rekla, ovo je program od kog mi ne odustajemo, jer zaista ih motivišemo na jedan veoma prikladan način, jer boravak u prirodi i nastavak edukacije kroz tu nagradu izleta, kao i seminare za vaspitno obrazovno osoblje, da ne zaboravim, su nama potvrda da oni žele da mi to nastavimo da radimo, a mi se i dalje jako dobro organizujemo i želimo da pospešimo svaki vid svog rada. Najprve želim da zahvalim i Gordani, njenoj porodici, i Silvesteru i njegovoj porodici na tome što su učestvovali u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. Interesantno je da je Gordana dobila stan u naselju Zemunske kapije sa računom u iznosu od 35 dinara. Saznao sam malo pre da je čokoladna bananica moja omiljena u pitanju, tako da Gordana čestitam na tome. I Silvester, hvala puno što ste preko 22.000 računa poslali i čestitam naravno na ovom novoj lepoj nagradi i želim da vam zahvalim svima vama i naravno građanima Srbije na tome što učestvuju u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. Za nas je ovo veoma važno zato što na takav način dižemo svest o potrebi borbe protiv sive ekonomije, da uredimo ovu našu lepu Srbiju što više i da svi znamo da kada je neka kupovina, bilo koja kupovina u pitanju, da uzmemo taj fiskalni račun, ukoliko ga ne uzmemo, dakle najveću korist ima onaj koji ga nije izdao, ali s druge strane najveću štetu imamo svi mi, jer upravo od tog poreza, od tih doprinosa koje naplaćujemo, taj novac koristimo i za povećanje plata i za povećanje penzija, za izgradnju autoputeva, škola, bolnica, dakle za napredak naše Srbije, što treba da nam je i svima cilj. Inače, u ovom trenutku imamo negde 180 miliona računa koji su poslati za ovu nagradnu igru do današnjeg dana, nekih 213 miliona kodova. Zašto je razlika, da ponovim još jedan put, onaj koji plaća karticom, dakle duplo mu se računa mogućnost dobijanja nagrade, odnosno računa mu se kao da je podneo dva računa, dakle 180 miliona računa, 213 miliona tih jedinstvenih kodova, a preko 600.000 građana Srbije već ima aplikaciju Uzmi račun i pobedi koju aktivno koristi, dakle veliki broj građana, naravno pozivam sve građane i oni koji nisu do sada učestvovali u ovoj nagradnoj igri da uzmu učešće. Ekonomija nam raste, imamo rekordno nisku nezaposlenost, imamo rekordno visoku zaposlenost, imamo potpunu makroekonomsku stabilnost u našem budžetu, ali je važno da svaki dan radimo na tome da nam Srbija bude bolja, uspešnija, jača. Jedan od načina, jedan od stubova te politike je upravo i borba protiv sive ekonomije i zato pozivam građane Srbije da uzmu učešće u nagradnoj igri, Uzmi račun i pobedi, ali bez obzira na nagradnu igru da svaki put uzimaju fiskalne račune. Još jedan put, Gordana, vama, vašoj porodici, Silvester, tebi, tvojoj porodici takođe, želim puno lepih trenutaka u ovim novim stanovima i još jedan poziv građanima Srbije, uzimajte fiskalne račune da pobedimo sivu ekonomiju. Hvala puno. Uvažavam sve što je šef fondacija uradila u prethodnom periodu, napor koji je pokazala i na kraju krajeva pokazuje se zaista više nego relevantan broj ljudi koji se ovde okupio, kako iz političkog sfera, iz političke sfere, tako i iz nevladinog sektora. Kao ministar trgovine, znači iz jednog ekonomskog resora, voleo bih da dam nekoliko to segmenata, a onda ću ih povezati sa našim pridruživanjem Evropske unije. Prvo, Srbija nije ni na kakvom raskršću. Mi smo stabilno i jasno na putu pridruživanja Evropske unije. On ima svoje izazove, to nema nikakve sumnje, zato i traje ovako dugo. Mi želimo, priželjkujemo da taj put traje što kraće. Da li će to i na koji način se će, na kraj način se realizovati, vidjet ćemo u narednom periodu. Svedoci smo da, da ti izazovi nisu jednostavni ni za jednu državu Zapadnog Balkana, odnosno, ajde da tako kažem, zemalja CEFTA regiona,
ali opet, koliko god odmakli, imamo obavezu da zajednički na našem regionalnom tržištu damo maksimalne napore kako bi povezali naše ekonomije, kako bi naše ekonomske standarde dodatno, ne samo ekonomske, nego i administrativne, dodatno učinili kompatibilnim sa evropskim i kako bi u jednom trenutku, nadamo se, što pre postali zemlja članica Evropske unije. Tema koju ovde obrađujemo nije ni malo jednostavna, čini mi se, ni za države članice Evropske unije, jer ljudi koji, ne mogu da kažem, zauzimaju monopol na digitalnom tržištu Evropske unije, ali koji su svakako dominantni, još uvek nisu na pravi način, po mom mišljenju, dobili odgovor od najviših institucija Evropske unije. Oni su i dalje dominantni na tržištu, oni su i dalje najprepoznatljiviji, pa je onda relativno teško očekivati da će Republika Srbija uspeti da to na pravi način reguliše, imajući na vidu sve te izazove. Ali ono što po mom mišljenju je dobro i što kao član izvršne vlasti, pre svega iz ugla jednog ekonomskog resora, mogu da istaknem, podvučem, naglasim ovde svima vama, da smo mi u prethodnih 10 godina praktično kreirali jednu novu industriju. Kreirali jedan novi ekonomski, to više nije ni mikrosvet, znači jednu potpuno novu stvar u smislu zapošljavanja, šansi za mlade, podizanja konkurentnosti, umrežavanja naše ekonomije i pre svega znanja kako sa zemljama Evropske unije, tako i sa zemljama širom sveta, i došli do toga da mi danas, u ovoj godini samo, do meseca oktobra imamo izvoz IKT usluga veći od 2,6 milijardi evra. U prošloj godini je naš izvoz bio veći od 3,4 milijarde evra. Što znači da se naš izvoz u odnosu na 2012. godinu da je povećao više od 9 puta. Ja mislim da su to sjajne informacije, ja mislim da su to velike vesti, ja mislim da smo mi svi kao država, na kraju krajeva, ne samo mi kao vlada koja predvodi ovu zemlju, kad pričam vlada, mislim vlada kontinuiteta koju je vodio pre svega prvo predsednik Aleksandar Vučić, on je postao predsednik Republike, ali on je bez ikakve sumnje glavni politički autoritet. Mislim da mi kao država možemo da budemo ponosni na ove rezultate koje smo ostvarili. Na kraju krajeva oni se preslikavaju na celokupnu ekonomsku aktivnost i zato možemo da se pohvalimo mnogo većim platama i penzijima i mnogo višim ekonomskim standardom. Naravno, nije to sve, to je možemo da pričamo, ali je svakako vrlo, vrlo važna stvar. Takav rast ekonomske aktivnosti u ovoj oblasti je pratila i izvesna ekonomska regulativa, usvojeni zakon o trgovini, zakon o elektronskoj trgovini, zakon o zaštiti potrošača, zakon o oglašavanju. To su zakoni koji su već usvojeni i koji tek treba da se inoviraju kako bi pratili trendove koji se tiču sve veće i rastuće aktivnosti u ovoj oblasti. Bez ikakve sumnje to stvari određeni pritisak na naše institucionalne kapacitete. Iz ugla moje nadležnosti ja mogu da kažem i da pričamo o tržišnoj inspekciji koja je jako važna za ekonomsku aktivnost i ekonomsku sferu naše države, tako da smo mi u samom periodu od januara do septembra 2024. godine korišćenjem specijalizovanih softverskih alata doveli do da smo skenirali više od 32.000 nedozvoljenih oglasnih poruka, da je ugašeno 15.000 naloga na kojima se oglašavala prodaja robe koji se povređuje pravo intelektualne svojine, a istovremeno je utvrđeno da je te naloge pratilo više od 605.000 ljudi. Naravno, nije smisao tržišne inspekcije isključivo da kažnjava i sankcionišom, treba da ima i savjetodavnu i sferu podrške privredi i građanima, ali ovo su uvek na kraju krajeva informacije koje se ističu i koje moraju da se pomenu. Ne želim da previše oduzima vremena, zaista jako puno, koliko vidim, relevantnih ljudi ovde koji mogu ove možda i malo više da kažu. Mislim da smo mi u jednom dobrom trendu kada pišemo o ovoj vrsti digitalne sfere.
Mi kao vlada Republike Srbije bez ikakve sumnje nastavit ćemo da pratimo najnovije trendove, da zajedno sa ljudima iz nevladinog sektora i sektora organizacije privrednih subjekata sa FITS-om, Američkom privrednom komorom, Privrednom komorom Srbije i drugim organizacijama koje objedinjavaju privredu, da radimo na inoviranju našeg regulatornog okvira, a ja sam naravno ovde više nego spreman da odgovorim na sva eventualna pitanja. Meni je zaista zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu i otvorim stručno savjetovanje dekana i direktora visokoškolskih ustanova koje obrazuju vaspitače za rad u predškolskoj ustanovi, jer tu počinje naše obrazovanje, naš obrazovni sistem u predškolskim ustanovama i ovo je prvi izuzetno značajan korak za funkcionisanje čitavog sistema obrazovanja. U cilju unapređenja kvaliteta predškolskog vaspitanja i obrazovanja, naše zajedničke aktivnosti usmerene su ka povezivanju visokoškolskih ustanova, istraživača, vaspitača i stručnjaka različitih profila nosioca obrazovnih politika i drugih partnera koji se bave predškolskim vaspitanjem. U prethodnom periodu inicirali smo aktivnosti na unapređenju inicijalnog obrazovanja vaspitača, posebno u segmentima koji se odnose na realizaciju stručnih praksi u vežbaonici u saradnji sa visokoškolskim ustanovama i predškolskih ustanova, a radilo se i na usklađivanju studijskih programa predmeta u skladu sa standardima kompetencija za profesiju vaspitača i profesionalnog razvoja. Izvršena je analiza studijskih programa na ključnim predmetima studijskih programa koje obrazuju vaspitače za rad u predškolskim ustanovama. Pripremljeni su predlozi za unapređenje standarda za akreditaciju studijskih programa za obrazovanje vaspitača koji rade u predškolskoj ustanovi, a sa članovima nacionalnog tela za akreditaciju i obezbeđivanje kvaliteta u visokom obrazovanju i sa komisijom za akreditaciju i proveru kvaliteta. Ovi predlozi su prodiskutovani i finalizirani. Očekujem da će visokoškolske ustanove koje obrazuju vaspitače u narednom procesu akreditacije primeniti preporuke ministarstva. Prema našem akcionom planu koji proizilazi iz strategije obrazovanja, planirano je da 28 akreditovanih studijskih programa za obrazovanje nastavnika i vaspitača koji su izmenjeni ili reakreditovani prema revidiranim standardima za akreditaciju studijskih programa do 2026. godine zažive. Ministarstvo prosvete kontinuirano u saradnji sa različitim akterima radi na stvaranju uslova za unapređenje dostupnosti, pravednosti i kvaliteta predškolskog i vaspitanja i obrazovanja. Obezbeđivanje šireg učešća dece u kvalitetnim programima predškolskog vaspitanja i obrazovanja je tema koja poslednjih godina s pravom zauzima sve istaknutije mesto u relevantnim međunarodnim deklaracijama i dokumentima obrazovne politike. Srbija u tom smislu ne predstavlja izuzetak. Čini se da je kao nikada do sada predškolsko vaspitanje u fokusu Vlade Republike Srbije i Ministarstva prosvete. Kao što sam pomenula, kroz projekat u saradnji sa Zavodom za vrednovanje kvaliteta izrađeni su novi revidirani instrumenti za spoljašnje vrednovanje koji su u skladu sa revidiranim okvirom kvaliteta. Oni su pilotirani i zbaždareni tako da poseduju sve sve metrijske karakteristike zadovoljavaju. I na početku samog projekta izvršeno je vrednovanje kvaliteta na reprezentativnom stratifikovanom uzorku predškolskih ustanova. To isto vrednovanje kvaliteta, istom metodom, istim ustanovama ponovljeno je prošle godine i rezultate, odnosno ključni rezultat možete videti, a to je da se između početnog i finalnog ispitivanja desio značajan porast u nivou ostvarenosti u sve četiri oblasti kvaliteta i na svih 15 standarda. Na ovom grafikonu možete videti sa leve strane su, da, vama sa leve strane, vrednosti na početku i vrednosti na kraju i kao što možete videti ovdje,
Naš razvojni cilj projekta bio je da se između početnog i finalnog ispitivanja taj broj vrtića koji prelaze sa ocene 2 na ocenu 3 poveća za 10%, sa 41 na 51. Ono što se na kraju dogodilo jeste da je 67% vrtića iz reprezentativnog uzorka na finalnom vrednovanju imalo ocenu 3, a kao što možete videti, porastao je značajno i broj vrtića koji su dobili ocenu 4. Detaljnije rezultate ove studije ćete moći da pronađete na sajtu Ministarstva prosvete, a mislim da ona sadrži neke važne informacije o tome u kojim segmentima je u daljem periodu prosto potrebno raditi i unapređivati kvalitet predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Vlada ima definitivni stav. Iznedrila je finansijski maksimum koji je moguć i to na način da su prosvetni radnici i uposleni u prosveti dobili više od svih drugih od 1. januara 2025. I kao što znate, svi uposleni u prosveti, dakle ne delimo ih jer je to bio zahtev sindikata, imaće 11% veće plate. Učitelji i razredne starešine imaće po 1% više, 12%, i svi izuzev visokog obrazovanja imaće do 10. januara jednu isplatu od 15.000 dinara. To je maksimum koji je zaista moguć i ako ovaj rezultat dogovora ne urodi plodom i ako sindikati i uposleni u prosveti ocenjuju da je štrajk, izlazak na ulice i obustava rada način da se na nekako bolje reši ovo pitanje, mislim da jako greše, koristim ovu priliku da ih pozovem da razmotre još jednom predlog koji je premijer juče dao, a to je da u januaru nastavljamo dalje sa pregovorima, da će 2025. godina biti godina dijaloga između predstavnika reprezentativnih sindikata i nas u vladi i da ćemo tražiti što bolje rešenja kako bi se i taj jedan jedini element protokola potpisanog 23. godine koji nije u potpunosti ispoštovan, ali tu i stoji, težit ćemo da najniža plata u obrazovanju bude izjednačena sa prosečnom platom u Srbiji. Dakle, to je sada 93,3%, nije još uvek 100%, ali da će se tome težiti u zavisnosti od finansijske situacije. Hoće u ovom momentu svi ostali zahtevi, pre svega vezani za krivično-pravni status uposlenih u prosveti, je rešen kroz zapravo izmene i dopune krivičnog zakonika koji će stupiti na snagu već od januara sledeće godine, a u Skupštini je već sada i bit će rasprava do kraja godine. Učitelji i nastavnici razredne nastave su dobili sa 4% povećanje plata najpre na 7, a bit će 8%. Povećan je broj zaposlenih na neodređeno vreme. Dakle, zaista mislim da smo imali vrlo kvalitetan dijalog, da su sugestije predstavnika sindikata vrlo uvažene i da zaista nema razloga da deca snose posledice za eventualnu činjenicu da mi mislimo da treba da status bude još bolji, ali da u ovom momentu zaista to nije moguće više od ovog finansijskog obima. Moja procena je da novih razgovora ne može biti ako se ovaj maksimum ne prihvati i da je pitanje zaista šta onda mi ovo sve što smo izneli, ovo je rezultat dijaloga. Ako nije bilo dijaloga, vlada će odlučivati o tome kojim finansijama će se usmeriti sredstva i koliko će sredstava biti distribuirano ka prosveti. Ono što je sigurno to da zakon je regulisao, zakon o štrajku postoji, skraćenje časova naravno da nije dobro za kvalitet rada i nije dobro za vaspitno-obrazovne poruke koje šaljimo deci, ali moraće da se poštuje zakon u svim aspektima. Oni bi trebalo do kraja ove nedelje, dakle još sutra, da izanaliziraju sve predloge, sve rezultate naših dosadašnjih dogovora i ja i dalje očekujem da će prosto jedan korektan odnos prema životu čitave Srbije, a posebno dece zbog koje postojimo svi mi i u Ministarstvu prosvete i u sistemu obrazovanja, napraviti taj dobar korak i da ćemo prosto nastaviti sa radom.
Ako se to ne dogodi, znate, svako mora snositi posledice za odluke koje sam donosi. Za decu je normalno da čas traje 45 minuta, vi znate da uvek postoji i priprema i zaključak časa. Čim je čas skraćen, priprema za skraćeni čas je drugačija, odnos predavača, učitelja, nastavnika je drugačiji. Sigurno da to nije dobro, sigurno da postoji mogućnost nadoknade, ali rekla sam, primenit ćemo zakon u svim aspektima. Nažalost, današnja sednica Srpskog saveta nije mogla biti održana. Neformalno se samo pominjao razlog tog neodržavanja, a pre svega i osnovni razlog je da su predstavnici sindikata nisu želeli da učestvuju na daljoj sednici iz razloga što su smatrali da neke tačke dnevnog reda koje njih posebno tangiraju, a radilo se pre svega o potrebi da se raspravlja oko zahtjeva prosvjednih sindikata. Ovo su bili predstavnici ukupnih sindikata, znači, ali podržavaju, kako kažu, u potpunosti svoje te granske sindikate i očekivali su da, pošto je ovo već drugi put da je sličan dnevni red, očekivali su da će na sednici biti i makar ministar prosvete, a takođe i premijer, to je bilo najavljeno. To su bile adrese na koje su oni želeli da upute određene svoje stavove i da razgovaraju o situaciji kako bi se razrešila. Međutim, pošto nije bilo ni ministra, niti premijera, oni su odustali od toga da uopšte učestvuju na današnjoj sednici, smatrajući da jednostavno su oni trebali da budu prisutni i to je to. Iz tog razloga, pošto je predviđeno da mora da biti bar jedan predstavnik, u stvari dvojica predstavnika jedne socijalne grupe, pošto nisu bilo više niko od sindikata prisutan, onda mi kao poslodavci, predstavnici vlade, takođe nismo mogli da nastavimo sa ovim drugim tačkama dnevnog reda koje su za nas ostale bile prilično interesantne. Dobro, praktično neformalno smo ostali, mi koji smo ostali, ali sednica nije održana i neizvesno je, dogovor je da će praktično predsednici ovih grupa da se sastanu i da vide kad ponovo i slično. Da, i razmatralo se da li je moguće održati sednicu. To su apsolutno odbili predstavnici sindikata, smatrajući da jednostavno nemaju o čemu da pričaju sa prisutnim predstavnicima vlade. Tako da, eto, mi smo samo kao poslodavci bili prisutni posmatrači. Ne, niko nije bio od ministara, bio je samo ministar rada, koji inače po zakonu predstavlja vladu. Znači, on je taj koji praktično je osnov toga i on je obavezan gotovo da svaki put bude. Ali niko drugi od ministara, bili su njihovi zamenici. Znači, socijalni savet čine članovi koji su delegirani svojih organizacija i njihovi zamenici. Ovog puta su bili zamenici, ali nisu bili ministri koji su inače članovi.